Dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Pred nama je 13. kolo Prve lige Srbije. U subotu od 17 sati na gradskom stadionu Trajal dočekuje Sremsku Mitrovicu. Tim povodom sa nama su danas Bojan Marjanović, pomoćni trener, i golman Strahinja Savić. Bojane, težak protivnik, svega jedan bod između vas, oni su na 9. mestu. Dakle, šta možemo očekivati u subotu i kako se pripremate? Tako je. Pre svega, dobar dan. Jeste težak protivnik, ekipa koja je u usponu u poslednjih par nedelja. Uspeli su da čak napravi istorijsko iznenađenje i eliminušu ekipu Partizana u kupu, što je veliki uspeh za njih. Disciplinovana ekipa koja igra na rezultat, što govori tabela, mali broj datih i primljenih golova baš. Sa druge strane, mislim da pre svega mi trebamo se podići i izaći iz te neke mini krize koje imamo, da uspemo da napravimo dobar rezultat, i mislim da sem pobede nijedan drugi rezultat neće biti zadovoljavajući. Prednost je i domaći teren? Pa tako je, prednost je i domaći teren. Voleli bih da malo više bodova osvojamo i na strani. Jeste prednost domaći teren, sigurno da moramo i tu biti istrpljivi i, kako kažem, puni nekog elana, želje, volje, strpljivi, i mislim da će rezultat sigurno doći, jer momci rade dobro. I to će pokazati u subotu. Zdravstveni bilten? Pa zdravstveni bilten smo imali malo, da kažem, u ovom proteklom periodu loši. Tu je Džoni Milošević, Nikola Milošević, koji je doživao povredu protiv ekipe Metalca. Sigurno neće biti na raspolaganju. Fratrović je isto pod znakom pitanja. Vraća se Radoslav Aleksić. I mislim da je to što se toga tiče, ali imamo i danas trening i sutra, pa vidjet ćemo do subote. Hvala vam i puno sreće u subotu, naravno. Hvala. Dostavite 3 boda. Hvala vama. Strahinja, možemo li obećati da će naša mreža mirovati? Pa, prvo dobar dan svima. Što se toga tiče, potrudit ćemo se. Najbitnije je da, što se mene tiče ekipe, da izađemo iz te, što kaže šef, mini krize i da dođemo do 3 boda. To je najbitnije u subotu. Da li će to biti 2-1, 3-2, nije bitno, bitno je da pobedimo u subotu. Šta bi ti rekao protivničkoj ekipi, kakva nam ekipa dolazi? Pa kao što šef kaže, ekipa koja u poslednjih nedelja ima jako dobre rezultate, izbacili su Partizan iz kupa, to treba da poštujemo. Ali igramo na domaćem terenu i smatram da sve osim 3 boda za nas je neuspeh. Pošto si ti golman, njihov golman je dakle branio penale protiv Partizana, kako oceniš njihov golmana? Pa poznajem ga, radi se o dobrom mladom golmanu, mislim da je godinu dana mlađi od mene, ali to ništa ne mora da znači. Mi znamo naš cilj, a to je pobeda u subotu. Hvala puno. Hvala vama.